Pozdrav svima, u ovom videu ćemo rješavati zadatak koji glasi konstruiraš duž dužine korem iz 2. Ovu duž ćemo konstruisati primjenom Pitagorine teoreme. Kako može da se konstruiše duž dužine korem iz 2? Šta bi se desilo ako posmatramo jedan pravougli trougao? Ovako bude mala skica, ne mora da bude to baš pretjerano precizno. I da imamo jedan pravougao i katete, jedna kateta da bude 1 cm i druga 1 cm. Kolika bi bila hipotenuza ovog našeg pravouglog trougla? Da označimo da je hipotenuza C. Primjenom Pitagorine teoreme bismo dobili da je C na kvadrat jednako prva kateta na kvadrat, koja je dužine 1, dakle 1 na kvadrat, plus druga kateta na kvadrat, koja je također dužine 1. Odnosno, C na kvadrat je jednako, 1 na kvadrat je 1 puta 1, a to je 1, plus 1 na kvadrat je također 1 puta 1, a to je 1. Dakle, C na kvadrat je jednako, 1 plus 1, a to je 2. C na kvadrat je jednako 2, pa će C biti jednako korenu iz 2. Dakle, ako mi želimo da konstruišemo dužine koren iz 2, potrebno je da konstruišemo pravougli trougao čije će katete biti 1 cm i 1 cm i ta hipotenuza će biti koren iz 2, a to bi bila dužina duži koju želimo da konstruišemo. Mi ćemo sada baviti konstrukcijom te duži, s tim što ja u ovom videu neću koristiti duži od 1 cm, jer se to neće vidjeti u videu, nego ćemo uzeti neku malo veću razmeru, možda šta ja znam, ajde neka bude, umjesto 1 cm da uzimam 1 decimetar. Ali to ajde da se tretira kao da je 1 cm. I kako bismo mi mogli to da konstruišemo? Nećemo sada pisati detaljno konstrukciju, onako da ima analiza, konstrukcija, dokaz, diskusija. Bez toga ćemo, samo ćemo malo da iskomentarišemo kako bi to izgledalo. Dakle, kad imamo neki pravougli trougao, neki pravougao oko temena C, a ovdje da imamo temena A i B, preko puta temena C bi bila stranica C, preko puta temena B stranica B i preko puta temena A stranica A. B će nam biti dužine 1, A će nam također biti dužine 1, a C će biti dužine koren iz 2. Sad ćemo mi to da konstruišemo. Koren iz 2 ja ću pisati te korake kako idu, čisto da imate ovako lepo sve to zapisano, međutim, kad vi to konstruišete, ne morate da pišete šta ste sve konstruisali redom. Dakle, mi smo rekli da ćemo koren iz 2 konstruisati tako što će mu katete biti 1, obe, a hipotenuza će biti koren iz 2. Dakle, evo sad ćemo da konstruišemo jednu duž, dužine 1, neka bude 1 cm, ali mi ćemo ovdje uzeti 1 decimetar, jer neće se vidjeti na snimku ako uzmemo 1 cm. Neka to dužine 1. Za početak potrebno je da konstruišemo neku polupravu. Evo recimo ovdje da je konstruišemo, možda bilo gdje, nije bitno. Ovako konstruišemo neku polupravu. I tu polupravu da označimo recimo s obzirom da ćemo tu konstruisati teme C, neka to bude poluprava CP. Dakle, poluprava 1, konstruisali smo polupravu CP. Poluprava. Zatim je sada potrebno konstruisati ovaj pravi ugao, odnosno kažemo da ćemo konstruisati neku polupravu C. Dobro, ali
ajde sad kad smo konstruisali poluprevu CP, da na njoj konstruišemo duž dužine 1 cm da bismo dobili novo teme. Recimo, samo sekund. Recimo, imamo teme C našeg trougla, kako bismo mogli da dobijemo teme A našeg trougla? Tako što uzmemo iz teme na C i na udaljenosti 1 od tog temena na ovoj polupravi konstruišemo tačku A. Dakle, ovde uzeli smo otvor šestera 1, ja sam uzeo 1 decimetar, vi uzimajte 1 centimetar i zabodemo iglicu šestera u teme C, ovde gde presečemo polupravu, tu će biti naša tačka A. Da tu dobijamo tačku A, koja se dobija u preseku sa polupravom CP, ove naše kružnice iz teme na C, koje je dužine 1 cm. Dakle, možemo kažemo da smo sada konstruisali A tako da je CA jednako 1. Sada želimo da konstruišemo ovaj pravi ugao. Dakle, konstruisat ćemo neku polupravu da je označimo sa CQ. Malo ću ovo da proširim ovu duž. Bude ovako malo duža. Konstruišemo polupravu neku CQ, koja će se seći pod pravim uglom sa našom polupravom CP. Dakle, uzet ćemo proizvoljan otvor šestera koliki god hoćete, zabodemo iglicu šestera u C i ovako napravimo jedan polukrug. Želimo da konstruišemo pravi ugao. Sada uzmemo, malo povećamo otvor šestera koliko god hoćemo, zabodemo iglicu šestera ovde, povučemo ovde, zabodemo iglicu šestera ovde u ovoj drugoj tački, povučemo ovde i kada spojimo sada C sa ovom tačkom u preseku, dobit ćemo tu polupravu koja sa polupravom CP gradi pravu ugao. Ovako, povučemo jednu polupravu i ovde će taj ugao biti prav, bit će ugao 90 stepeni. Tu polupravu možemo da označimo sa CQ, dakle konstruisali smo pod 3 tu polupravu CQ, tako da je ugao između CP i CQ jednak 90 stepeni. I sada je potrebno na toj polupravoj da konstruišemo duž dužine 1 cm, uzimamo u otvor šestera duž dužine od 1 cm, ovde meni 1 decimetar, ne bi se videlo na slici da je 1 cm, i tamo gde presečemo našu polupravu ovom kružnicom, dobit će se tačka B. Dobro. Znači, dobili smo tačku pod 4B, tako da je CB jednako 1. Ja sad mogu to komplikovanije da pišem ovaj sa kružnicom pa presek. Ali da ne bude toliko komplikovan zapis konstrukcije, otprilike shvatate poentu. On može dosta preciznije da se opiše. I sada kad smo dobili, imamo teme C, teme A, teme B, u preseku duži A, u temena A i B je duž AB i njena dužina će biti jednaka koren iz 2. I to je naša tražena duž, s tim što sam ja ovde uzimao da nam bude duž dužine 1 decimetra. Tako, dobije se negde 14,1. Tako nešto,
konstrukcija je bila precizna, dakle dobili smo koren iz 2, s tim što sam ja ovdje radio s jednim decimetrom, ne bi bilo duž približno 1,41, nego bi bilo možda 14,1 ili tako nešto. Nije bitno, u svakom slučaju možemo samo još i pod 5 da kažemo da je duž AB jednaka koren iz 2. To bi bilo to u ovom videu. Hvala na pažnji.